Može Gudra preko Kosova. Ja imam tržni centar, imam 20 svila, stanove, lokale i hotele, ja živim taj kriminal. I pozdrav svima, da je SRB Gaming i ovo mi danas ćemo snimati. Igrat ćemo Minecraft na Minecraft, bit će i po deskripciji, igramo na Minecraft Skywars. Pred se otvorilo, pa idemo. Nećemo uzeti nikakav kit. Ovo mi se mapa sviđa. Pa ja ljudi sam prvi put da snimam sad na Minecraft. Nisam par dana snimao, gledaj, ja nisam vidio. I opa. Fuck! Ljudi failed. Gledaj, ja idem. Gledaj, igram opet istu mapu. Ja pao i odmah nisam. To sam teo da vas zasmejavam. Pa malo sam, ja teo da siđem dole, ne, ja pao. Čekaj, stavit ću ovakve lampe. Dobro, evo kad tučem. Hop. Čekaj, da li ima jedan čast? Vladi ima jedan čast, evo ima jedan. Ovo je vrata stvari ima od mene. Čekaj, stavit ćemo stvari, ove. I ovdje ćemo mač. I ja imamo 40 blokova. Ajde idemo da napadamo na likove. Čekaj, mogu da teleportujem do ovdje. Tako. I onda kasnije da se teleportujem do tamo. I evo ga, stigao sam. Nemam ništa od častu mog. Ništa ni tu ne. Ej, da, nisu stavio stvari. Ej, nekako. Šta ti radiš gore, bre, ja ću da ti idem. Ne! Ali noob, oh fuck. A ja ću tako lako da ne padnem! Živ sam! Yes! Yes, ljudi! Živ sam. Samo fora da li ću moći da dohvatim ovo sranje. Ok, preživili smo. Ha, ja stigao da provalim za malo ljudi da padnem, ej ljudi. Čekaj, da će raditi. Radi, to. Sad ti videli kako je najbolje, a? Mrš, da me ubiješ, mrš. Oh fuck. Test. Hoću hvala i ovo. I da, ovdje ću ovo regenerišanje, ender pearl i ovo. Ja ću napiti kličenje. I se ideću malo. Pa idemo kod njega gore. Opa. Ne. Epic ljudi. Ajde, nastavit ćemo dalje. Dobar, nije ovaj lik čint. Ova mapa mi se malo ne sviđa jer idu napadnije na mene, znaš, kreću. Neki likovi, ja igrao sam ovu mapu i oni likovi svaki dan na mene idu. Vole svaki dan kod mene, samo idu kada vide mene da ja snimam, oni mene navale. Pre nekada sam snimao, nekad ja sam kada dođem ja napišem da sam ja youtuber i oni svi navalili na mene kao da sam noob. Da vi govorite da sam noob kao na Skype i tako dalje. Evo tako se. Evo vidite, ovo malo lik kreće. Ovo zna da sam ja youtuber. Malo sam prostrelam, ali ne znam. Usalagalo. Ej, jes bre. Uf, ali meni ima... A, evo ima majka. Nemoj da laži da imam zlatno ovo. Ne laži. Idemo napad. Čak pošćemo ovo. Da budem na uništiv. Dobre. Gdje je ovaj drugi? Ma neću bre, tim ni slučajno neću, tim hoću da pobedim. I ja vode jedan. A mislim to. Dobro, nije još. Koliko još? Ovaj nek samo skriva. Ne, ok. Malo sam pro na parkour. Ne da vidim. Eno ga, ajde ili ga. Sad ću ovaj da me gađa. Znao sam. Gađa me. Promašaj. Liku. Ne! A glup sam! A nije, da, tako liko je na to bude ofakovanje, tako ne da nikome da dođe.
Ja sam glup, nisam ni vidio da je ode tu rupu, ajde odigrat ćemo još 3 partije. Pa, nadam se vada vam se sviđa ovaj kao koji sam ja napravio, kako se to zove, ovaj kao nitro koji sam ja napravio, to nisam napravio baš, nego sam nacrtao kao, to sam nacrtao, ja sam tako napestio i namistio sam pesmu da si je, to ide, znači ideš za Kanadu. To mi se dopada omiljena pesma, sad idemo. Jer imam Ender Pearl. To mogu da se teleportujem, yes. Yes, default. Yes. Čak, uvijemo neki lik. Opa ljudi, opa. A da, mrzim ove likove, mrzim ove. Ok, ništa. I dalje nastavljamo. Druga partija. Ajde, hoću više da krenu. Ajde. Tum. Dobro. Evo ga, to. Ovdje mi sve stvari kao što možeš. I 4 Ender Pearl, to bre. Ja odmah ću da bežim. I ja odmah idem na centar. Samo ako ne pala. Yes. Tako. Evo to. Imamo majicu i ovo. Ostavit ću ovaj. Idemo koji će sada priđe na mene. Da, lik. Niko ne dolazi. Boje se ovdje. Imamo ovaj baš dobre stvari smo. Što zašto je? Dobro sad. Šta je ovo? Idem. Dobre. Uzimamo to. Uzimat ćemo to. Ako slučajno čujete moj sestrini telefon, to znači vadi igra. Pa da kažem sestri ću da malo dočuti ako... Ovdje lik. Ovdje jednoga tamo je lik. Ja mislim sad da trebam da dođem do njega. Sad ću da bacim Ender Pearl. Tamo do moje baze došao. Ajde. Jes, dobro. Pa umre ja lik. I sad dođemo za glavu. Svi to. Yes, dobre. Šta ima? Cool stvari ima. Oštrina 1. Hvala ti bože. Tako ti treba bre. Daj Ender Pearl. Jedan lik ide tamo. Znači, op. Dobro, sad pojdemo u goldenku. Još jedno, ajde. Moram da pobedim. Moram da pobedim. Crkni, ko je pobeđao? Yes, ljudi, pobedili smo, yes. Pa ništa ljudi, to je bilo to. Nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz!